mi smo ovdje jednim lepim povodom i želimo da, naravno, ostvarimo još jedan od ciljeva Dečje nedelje, to jest da podelimo poklone vaspitno-obrazovnim ustanovama. Pokloni nisu velike novčane vrednosti, ali su od srca i sa dobrim namerom. I naša zamisao je bila i da podstaknemo i druge ljude dobre volje koji žele da pomognu i deci i vaspitno-obrazovnom ustanovom. Mi imamo jednu dobru izreku, zrno po zrno pogača, kamen po kamen palača, pa ako svakog dana nešto malo uradimo, na kraju godine će biti veliki rezultati. I eto, to jeste naš cilj i motiv, da motivišemo i druge ljude da eto, možda učine nešto za decu i za vaspitno-obrazovnu ustanovu. Naravno, mi ne bi mogli da realizujemo ovu akciju bez podrške lokalne samouprave. I zaista im se zahvaljujemo na velikoj podršci u realizaciji Dečje nedelje.